glatko prošlo po vas? Pa nije, ja sam ušao, kao što sam bosao tu zadnju rundu, tako sam počeo da boksujem odmah od početka, a nekako nije išlo i to je išlo skoro skroz do kraja i u posljednji možda pola minuta se desi na to što se moglo da desi u početku runde, tako da... Jednostavno nisam se mogao da, a nisam se ga mogao da uhvatim u taj mlin, kako bi se rekla, da bi ga... Malo je žilo bio. Da ga što pre sabeljeva, ali ipak pred kraj je to ipak odlučio utisak i puno udraca se za ti zadnji pola minuta, tako da... Mi ovde na ovom stolu imamo nešto što ste vi tada osvojili. Ja molim režiju, ako postoji mogućnost da se to zoomira. Evo, ovde je ta medalja koja je izborena, odnosno osvojena sa bezbroj litara prolivene znoji, sa velikim i mukotrpnim radom. Pa znate, olimpijske igre, to je... To je najveći sportski događaj koji se možda desi. Recimo, u Moskvi je bilo 17 grad od 20.000 ljudi. Bilo je tu sigurno oko 10.000 sportista. Bilo je tu 17.000 ljudi koji su opsluživali ti oko 8 do 10.000 sportista. Tako da je to bilo fantastično. Mislim, ja sam bio prezadovoljan i ja nisam... Znate, ako se sportom bavite, a ne odete na olimpijadu, to je velika šteta. Samo otići na olimpijadu, učestovati, to je najvažnija stvar. Evo, dragi gledalci, ovo je olimpijska zlatna medalja koju je gospodin Slobodan Kačar velikim trudom, velikom mukom i radom osvojio na olimpijskim igrama. Znate, jedino olimpijska, jedino zlatna olimpijska medalja ne menja boju. Jedino zlatna ne menja boju. Ostalo je sve... I bronzana i srebrna menjaju boju. Ali zlato je zlato. Znači, nije to to. Ne samo zato što se zove zlatna, već zato što je... Vidite, da ima samo jedna mala tačkica, jedna mrljica, slučajno se desilo na njoj da se je promenila, a isto izgleda kolika sam je dobio sa olimpijskih igara. A znate koliko to? 25 godina. Ja sam ubeđen da vam svi oni koji nas sada gledaju od srca čestitaju. Dragi gledalci, za vas otvoren telefon 041 150258 ukoliko želite da postavite pitanje našem gostu, koji zaista zaslužuje da bude gost ne samo kod nas, nego da bude i šire. Još jedno vas podsećam, Slobodan Kačar je olimpijski šampion, svetski šampion i sportista milenijuma. Znači, najbolji naš sportista u poslednjih 1000 godina. Ne znam koliko bi ko trebao doživi još, pa da bude ponovo sportista milenijuma. Nego da se vratimo mi dalje. Nakon osvajanja zlatne medalje na olimpijskim igrama, vi ste izjavili, citiram vas, 4 meseca nisam legao posle 22 časa. 4 meseca nisam propustio nijedan trening. Samo fanatici uspevaju. Prvi sam počinjao, a poslednji završavao. Ne kajem se zbog ovog četvoromesečnog dobrovoljnog zatočeništva. To se pokazalo ispravno. Da. Šta ste hteli da kažete ovim? Koliko je to bilo stvarno odricanje o ovome što ste uspeli? Zaista jeste bilo odricanje. Pa znate šta, meni to nikakvo odricanje je bilo. To je bio moj izbor. Ja sam to izabrao i hteo sam tim da se bavim. Znači, moj izbor je da napravim sportski rezultat. A da bi napravio sportski rezultat, nema posebne šeme. Znači, ima samo jedan način da dođeš prvi, da ideš zadnji, da odeš posljednji i u toku treninga da si mentalno prisutan to što radiš. Jer možete vi doći prvi i poslednji, ako vi to niste, ako ne radite sa srcem i druge stvari, i ako niste tu mentalno... Oprostite samo sekund, vi rekao ste da je bilo 17.000 gledalaca prisutnih na toj vašoj borbi kada ste uzeli zlato. Da li ste vi videli nekoga? I svih 17 su navijali za njega. A protiv Kvačade, protiv Rusa, to... Protiv Rusa je bilo 17.000. Kad sam u četvrti. I svi su navijali za njega. I svi su navijali. Da li ste vi konstatovali nekoga iz te publike? Da li ste čuli? Ne. Toliko je taj žar borbe bio u vama. Mene uopšte niko nije interesuo.
ja nisam čuo niko uopšte u toku ti 9 minuta koliko smo aktivne borbe imali. Znači, ja sam tad došao do zaključka da se čovjek može totalno isključiti ako je fokusiran na neku stvar. A to je odlika jedne, kako bi rekao, ekstra discipline čoveka, ali to se može desiti. Ja sam to uradio u tom momentu. Znači, jednostavno, ja sam to grotlo u kome sam se našao u tom momentu eliminisao. Imao sam samo jednog protivnika njega, a publiku sam totalno eliminisao. Ja ne mogu ni da zamislim kakav je to osjećaj. Da. Pre nego što krenemo dalje sa osvajanjem svjetske titule, dragi gledalci, da vas podsjetim, za izgled našeg studija pobrinuo se studio sa cvetnim aranžmanima, to je Salon sveća ekskluziv iz Novog Sada koji se nalazi u ulici Vojvode Bojevića broj 8. Telefon studija je 426060, a Salon sveća ekskluziv ekskluzivno, kvalitetno i atraktivno cvetnim aranžmanima izrađenim od veštačkog ili prirodnog cveća ulepšat će i oplemeniti svaki prostor za vaše potrebe. Ekskluziv između ostalog raspolaže različitim, originalnim i unikatnim cvetnim aranžmanima pogodnim za veridbe, venčanja, godišnjice, sve vrste praznika i jubileja, voćne aranžmane namenjene rekonvalescentima za brži oporavak, aranžmanima za oplemenjivanje sajamskih štandova, poslovnih prostora i svega ovoga. To je naš cvetni studio koji nam je ulepšao studio. Prelijep je. Dragi gledalci, za vas, ako želite pitati nešto Slobodana, siguran sam da želite, telefon 041-150-258. Gospodine Kačar, nakon osvajanja olimpijskog zlata, da, vi ste se okrenuli drugom vidu bavljenja boksom, vi ste se okrenuli profesionalnom boksu. Da. Ja posle vojske, 82. sam odlučio da pređem u profesionalce, zato što, znate, kad dostignete jedan vrhunac u sportu, u jednoj oblasti, uvek želite nešto više. I ja sam onda hteo da vidim da li mogu da nešto uradim u profesionalcima. I tako sam učio poslanim. Nisam ni znao u što se upuštam, dok nisam otišao. Ali, obzirom na ono što ste uradili tu, ipak ja mislim da ste vi znali, jer pre osvajanja titule svjetskog šampiona, vi ste imali 19 da. Borbi, svih 19 ste pobedili, od čega 14 nokautom. A prilikom 20. borbe postali ste svjetski prvak u poluteškoj kategoriji, kada ste u verziji IBF pobedili u Pezaru Edija Muhameda Mustafu. To je bilo 21.12.1985. godine. Znači, ipak ste znali u što se upuštate i taj vam se trud isplatio. Kako je izgledala ta borba sa Edijem Mustafom Muhamedom? Pa ta borba nije strašna bila. Bila je strašna borba kao borba. Međutim, do te borbe doći. Trebalo doći. Trebalo je pobediti 19 meča, boksovati na dva kontinenta. Ja sam imao 10 meča u Evropi, širom Evrope, u Francuskoj, Švajcarskoj, u Italiji. I 9 puta sam boksao u Americi. Pošto je moj menadžer bio Anđelo Dandi. Tako da sam bio pola u Americi, pola a pola u Evropi. Ja inače sam bio, kad sam prešao u profesionalce, bio sam olimpijski pobednik, a u stvari kao olimpijski pobednik ja sam shvatio da sam bio bokserski nepismen. Znači, ja sam sve tim svojim talentom, tom svojom improvizacijom uspio da pravi rezultate. I onda sam uvek pitao samog sebe, kako ja tu nisam, kako ja to nisam znao. To je baš jednostavno. U stvari, ja sam tek onda shvatio da je vrhunac u jednostavnosti. Znači, što su stvari jednostavnije, sve su savršenije. Spomenuli ste Anđela Dandija. Znamo da je on bio Dandi ili Dendi. Ako grešim, ja se izvinjavam i gledalcima i gospodinu Anđelu.
On je, poznato je da je on bio i menadžer Kasiusa Kleja Muhameda Alija, prvo Kleja pa Alija. Pa bio je. Kakav je on čovjek bio i da li je on bio poznavalac boksa ili je bio samo upućen u te vode oko organizovanja mečeva? I da li ste vi od njega nešto naučili vezano isključivo za boks ili samo za organizaciju mečeva? Ma recimo kad u Evropi kaže da ide da studira na Cambridge, na Oxford, kad u Americi kaže da ide da studira na Harvard, Columbia, na Yale, Princeton, znači to su najpoznatiji fakulteti na svetu. Angelo Dundee, on je bio najveći stručnjak tehnike. Ja verujem, i sad je ne prelazi. Znači, to što on mene naučio, to je vrhunac vrhunca. Ja da nisam otišao kod njega, ja bi stvarno imao jednu veliku prazninu i ja možda ne bi ni napravio taj boksarski rezultat da mi nije bilo Dundee. A sada imamo priliku da pogledamo ono što se retko viđa. Samo pre nego što to pogledamo, imamo jedno uključenje. Dobroveče. Alo? Dobroveče, izvolite, čujemo vas u programu ste. Pozdrav vam svima u studiju. Hvala. I našem kraješniku Kačaru. Ja zovem iz Temerina. I sam želim da ga upitam šta misli o njegovom prvom treneru, pokojnom Niku Drobcu. Želim mnogo zdravlja i sreće u životu njemu i njegovom bratu. Samo jedan trenutak pre nego što odete sa veze, mi imamo ovde nagrade za sve gledalce koji se uključe u program. Sad će slobodan gospodin Kačar da izvuče nešto, da vidimo šta ste dobili kao nagradu za ovo što ste se javili. Slobodan je to upravo i učinio. Za koga navijate, za Zvezdu ili Partizan? Ja navijam za Vojvodinu. Sa Vojvodinu? Dobro. Evo ovako. Kako za fudbal, tako i za boksere. U redu. Sad ću vam reći šta ste dobili za nagradu. Za nagradu ste dobili jednu čašu ukrasnu ili jedan predmet po sopstvenom izboru koji vi želite, samo timovima ili Zvezde ili Partizana. Znači, može da bude čaša, može da bude šolja, može da bude kravata, može da bude držač za mobilne telefone, a to vam daruje Sport Shop Murke koji se nalazi na Spensu, ulaz od bulevara Cara Lazara. Telefon je 488-2382, to je jedina ovlašćena prodaja Zvezdine i Partizanove opreme, kao i opreme za bavljanje ostalim sportovima, a posebna ponuda su im steznici svih vrsta protiv uboja i povreda u sportu. Znači, u vrednosti od 400 dinara šta želite da odaberete kod njih. Treba da dođete u televiziju Duga, da uzmete kupon i da odete na Spens po vašu nagradu. A sad će gospodin Tadija, odnosno Slobodan, da vam odgovori. Moj prvi trener je bio Nikola Drobac. To je bio jedan sportski zaljubljenik i ja mislim da me on naučio onim osnovama, kako bi se reklo, to je abecedni boksa. On me najviše naučio u amaterskom boksu i sve ostalo što sam radio. Radio sam kao individualnu nadgradnju svojim talentom. A bilo je to puno ostali trenera koji nisu ostavili ni blizu uticaja u odnosu na Nikolu Drobca. Znači, on je bio jedan fantastičan trener za početnike, da im da osnovu, a kad ti da neko dobro osnovu, onda se ti sam nadgrađiš, nalaziš načina kao što sam ja. I postojao sam onda i olimpijski pobednik i svjetski prvak. A bez te kvalitete nadgradnje ne bi nigdje stigao. Gospodine Kačar, ne znam da li to naši cenjeni gledalci znaju, ali evo ja ću preneti informaciju koju možda znaju, možda i ne znaju. To da ste olimpijski šampion, da ste svetski šampion, da ste sportista milenijuma, to verovatno većina zna. Međutim, ovo je podatak koji sam ja negde iščeprkao, vi ćete to ili potvrditi ili demantovati. Vi ste izgubili jednu borbu 78. godine u polufinalu svetskog prvenstva od Kubanca Martineza. To je bio poslednji poraz u vašoj karijeri. Posle toga ste nanizali 99 uzastopnih pobjeda. Da, tačno, jasno. Šta se desilo da fali još ta jedna do 100? Ne. Oprostite, samo... Samo sekund. Ja sam nanizao 99 amaterskih borbi.
I posle sam pobedio 20. Znači, 190 mečeva uzastopno sam ja. Bez poraza. Bez poraza. 120, kad sam boksao sa Barbie Cheese-om. Eto, još propantniji podatak. Ovaj 120. meč kad sam boksao sa Barbie Cheese-om. Samo trenutak, jedan uprosite. Molim vas, imamo još jedno uključenje. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, Aleksandar iz Zrenjanina. Drago nam je, Aleksandre. Kako se vidimo u Zrenjaninu? Odlično. Drago nam je, izvolite. Pa htio bih da pitam, da li možda objasni kolika je razlika nekada boksa i sada, kako vidi čovjek i to? Dobro, pokušat će da vam objasni, ostanite na vezi. Samo, gospodine Kačar, da li biste bili ljubazni da vidimo šta je naš gledalac iz Zrenjanina dobio? Evo, izvolite ovo. E, iz pravih ruku o pravom sportu prave ruke. Bokserski klub Vojvodina vama daruje jednu majicu sa grbom i emblemom bokserskog kluba Vojvodina, a bokserski klub Vojvodina se nalazi na Spensu. Vojvodina NIS nalazi se na Spensu, telefon je 528-726. Dobili ste jednu majicu sa grbom i emblemom bokserskog kluba Vojvodina. Ako dolazite u Novi Sad, nagrada vam, odnosno rok za podizanje nagrade je 14 dana. U narednih dve nedelje možete doći po vašu nagradu. Izvolite, gospodine. Pa, znate, problem je kad sam bio vrhunski bokser, nije to velika razlika između vrhunskog boksa i ovog profesionalnog i amaterskog. A što se tiče pitanja koje mi je postavio gledalac iz Zrenjanina, ja mislim da odnosi se na razliku između boksa kad ste vi bili aktivni i boksa sad. Da li tu ima nekih promjena? Pa u svakom slučaju sada je jedna velika razlika. Sada je boks puno dinamičniji i drugačije se boksuje, drugačije se boduje, tako da nije ni blizu. Onda i sad mnogo više mečeva ima, mnogo više udaraca, manje odbrana. Tada se više cenilo odbrana, ples, atraktivnost, a sad isključivo agresivnosti i poeni. Znači, koliko puta, toliko puta se pritisne taj tast, sada je i drugačije kompjutersko bodovanje. Drugačije bodovanje. Oprostite, samo zapamtite gde ste stali. Imamo još jedno uključenje. Dobroveče, izvolite. Hvala, dobroveče. Izvolite, u programu ste. Htio sam da pozdravim mog predsjednika, Bokser Saveza Srbije Trenera Gore, Bojan Milošević. I htio sam da mi izvuče jednu nagradu na to prijateljstvo, vada meni ne treba. A prijatelj za prijatelja. Htio sam da ga pitam, da li putuje sutra na predsjed Srbije? Putuje, za meni je to. Naravno, Vojice. Evo, sad čekaj, Vojice, pa ćemo vidjeti koju nagradu si dobio. Evo ovako, gospodine, vi ste dobili jednu stolnu lampu, izuzetno atraktivnu, sa abažurom, vrednosti do 700 dinara, a tu stolnu lampu vam je poklonio, samo moment da vidimo ko je darodavac. Dobro, daćemo Slobodanu da uzme, a darodavac je Elektrospektar Novi Sad, koji ima svoj servis za proizvodnju u ulici Teodora Pavlovića broj 10. Proizvodi rasvetna tela, vikluje i servisira elektromotore za veš mašine, a u svojoj prodavnici u ulici Doktora Ribara broj 1, telefon 3364595, vrši prodaju kućne rasvete, rezervne delove za belu tehniku, SCART, Cinch i DVD priključke i sve vrste elektromaterijala. Znači, vi ste dobili jednu stolnu lampu, izuzetno dekorativnu, sa abažurom. Vojica je bio što jedan kvalitetan bokser, tako da... I to moja generacija. Stari prijatelji se nađe uvek. Da, Voja je bio sjajan. Pre nego što pređemo na onaj deo koji je sada aktuelan i oko čega se sada mnogo piše i priča, samo još jednu stvar da vas pitam. Vi ste titulu svetskog šampiona izgubili u vrlo interesantnom i nerazjašnjenom, odnosno u mutnoj situaciji. Naime, vi ste sledeće godine, nakon osvajanja, u borbi protiv Amerikanca Bobija Cheese-a, prekidom u petoj rundi, izgubili
titulu svjetskog prvata. Kasnije je utvrđeno da je Čiz bio izuzetno dopingovan i to je i dokazano. Međutim, Vuk pojeo magarca i od toga ništa nije bilo. Vi ste nepravedno izgubili titulu. Kakav je vaš komentar u vezi toga? Znate, ja sam puno stvari naučio u Americi. Amerika je jedna retka zemlja koja te opismenjuje svakako u životu. Ja sam shvatio, to je bio prvi put, znači ja sam imao 20, a to mi je bio 21. meč, a 20 puta sam ja bio organizator mečeva. Znači, moji ljudi su 20 puta organizovali. Prvi put kad sam bio gost, to je tad, pošto je bio moj bivši organizator mečeva Rudolfo Sabatini umro, a sad prvi put kad sam postao, kad sam došao da budem, da boksujem za titulu prvaka sveta, kod drugog organizatora izgubio sam meč. Međutim, ja taj meč ne bi izgubio. Međutim, meni su tri put pomerili